Evo, srđeni izvješće sa poštovanjem. Evo, svim gledalcima Srbin Info. Ako vam nije problem, pošto advokata moramo da sačekamo, da ja ne bi davo izjave, u suštini advokat je tražio. Aleksandre, eto, ti si uspio da uđeš unutra. Šta se desilo? Ništa, prosto jednostavno Milan Bosika je tražio da se to iznese u DVD, kako se zove, da se da DVD, da se da pisan predlog svega toga, ali su oni samo stavili linkove optužnice i ništa više. Tako da, eto, pošto to je optužnica bukvalno što se tiče i te strane šuplja, ne samo ove što mu se stavlja na teren. Znači, oni su i materijalne greške krupne napravili. Dobro je to da se zna. Dejane, evo i vi ste koji ekološki aktivista ovde. A, naravno. Za Srđana, znači sve. Ne znam da li građani Beograda znaju kada smo 28. decembra spašavali vodoizvorište Makiš, pogrešnu liniju metroa i 6 milijardi, ponavljam 6 milijardi evra što treba da košta ta prva linija. Srđani, Aleksandar i Ujedinjeni narod Srbije u direktnom prenosu sve su uradili i bili su napadnuti. Znači, štitili smo javni interes, pokušavali smo da zaštitimo nešto za sve Beograđane, nešto što se ne dira nikada, vodoizvorište se ne dira nikada. I vlast je primenila metodu represije. Ova vlast je spremna da pregovara i da dočekuje talibane, a nije spremna da sa sopstvenim građanima priče. Na sopstvene građane šalje kordone žandarmerije. I ta skupštinska odluka 28. decembra, gde je Srđan pomagao svima nama, svim Beograđanima, tog 28. decembra Beograđani su dobili rezultat delovanja žandarmerije. Znači, uz pomoć žandarmerije se donose skupštinske odluke. Tada, čisto da znaju građani, bilo je 4 vrste policije, komunalne policije, privatnog obezbeđenja, obezbeđenja Sava centra, obezbeđenje tajkuna jednog velikog. Svi ti krugovi, njih 4 ili 5 kruga su postojali, tada nismo mogli da probijemo. Srđan je sa Aleksandrom i ekipom Ujedinjenog naroda Srbije bio na pravom mestu, u pravom trenutku i hvala mu. I ajmo da budemo svi zajedno do kraja i za Srđan i za sve iskrene borce. Patriote. Hvala. Evo i ti si tu. Kaži šta ti interesuje. Zašto si sam ulazak? Ne, uopšte komentar celog ovog suđenja Srđanu Žujiću i zašto si došao da ga podržiš? Ja sam došao da ga podržim, ali čovjek nevin i tu se priča završava. Nema šta dalje da pričamo na to. Znači isto kao što se montira proces sada meni, što sam dobio kaznu zatvora 60 dana, tako i on isto dobio, isto znači njemu nameštaju. Verovatno, ja verujem, evo sad baš pričam sa njima i gledajući ovu situaciju, ja verujem da će pošto vide ovoliki pritisak o javnosti svega, da će biti ono fazonu, dobro, znači kako se zove, eto, odležao se, znači tu kući, taj kućni pritvor, da će ga osloboditi dalje, jer ako ga budu osudili, oni će samo sebi skočiti u stomak. Tako da ja verujem će biti ta neka oslobađajuća presuda, ali on je opet i bio, ono je moguće nekih koliko, 5-6 mjeseci da radi, koliko je već bio. Sad će 5 mjeseci, znači bio ovaj, on je moguće da radi. Tako da, eto, to je to. Znači, mi kad smo ulazili unutra, nisu davali za maske, mi smo se pobunili, na kraju smo opet ušli bez maski, tako da treba ljudi da se bune, kao što evo, koliko došlo ljudi ovdje da podrži, i ovoliko ljudi koliko dođe, može da napravi razliku. Zato ja kažem svima, dođite na sve proteste, samo treba da nađemo ljude koji su ispravni, zdravi u glavi, koji se bore za pravi cilj i da dođu da se podrži, ali iz kuće ne može ništa se raditi. Eto, toliko za sada. Ja se nadam da će to sve biti kako treba i da ćemo se ponovo videti na ulici, da ćemo svi da se udružimo, napravimo neku uniju svih nas slobodnih medija i da napadamo svakog na čovjeka ko nam stoji na putu slobode. To je to. Hvala. Evo, vi ste došli kao običan građanin ovde da podržite Srđana Žujevića. Zašto? Pa zato što mislim da nije ništa uradio, da nije to neki zločin. Ako smem neki, da kažem, izvini, imate i gore neke navodne snimatelje, nisu snimatelje nego analitičari, koji nose bič, noše onaj bajonet, prave uzbunu i tako, što, mislim, okej, on to snima. Ali tako je nešto blaže je snimio Žunić. Zašto on krivično odgovara, ovi analitičari navodni ne odgovaraju, što je meni to bez veze, neka selektivna primjena zakona. Za nekog važi, a za nekog ne važi, ali i ko je dalje, bolje da ne govorim. Hvala. Hvala i vama.
Mario, evo i ti si tu. Zašto si došao da podržiš Srđana Žunića? Pa zato što je Burazer prosto bespravno i bez ikakvih razloga na najgori način priveden i označen kao ekstremista, terorista, bukvalno. Kada je to bilo, prekoliko, 3-4 meseca? Tako, 5, ja me mislim. 5, 6, koliko god. Eto, iz tog razloga i zato što znam da je, čovjek koji je čist. I, ajde kažem, volim tog čoveka. Prosto, nema tu više šta da se doda. Čovjek je neko ko se bori za slobodu sa svojim ljudima, sa Acom i sa njima sličnima i tom organizacijom celom, kao i svi mi. Neko za slobodu informacija, neko za akciju. Prosto je nešto što ide zajedno i nešto što mislim da će, da kažem, u kratko vreme i upaliti, jer ovo što rade njemu ne ide njima na čast, ispadaju još gori, nisu napravili nikakav pomak, oni u svojim agendama, u svojim planovima ništa nisu radili od toga, samo su sebi napakovali još veći gnev naroda. Hvala. Molim. Damljane, evo i vi ste ovde ispred Palate Pravde da date podršku Srđanu Žuniću, zbog čega? Kako zbog čega? Ovde ovo je napad na slobodnog čoveka, politički proces, napad na moga prijatelja Srđana. Mi mnoge stvari nismo radili zajedno, neke smo radili zajedno. Ja jako dobro znam ko je Srđan i on sebi nije dopustio da nasedne na neke stvari, da uspiju da ga isprovociraju i da uđe u nešto što je pogotovo u javnosti van nekog zakonskog okvira. Ali ovo je bila jedna poruka mnogim ljudima koji se bore da se režim će se drugačije obračunavati sa njima. Znači, tužilaštvo ne reaguje na mnoge situacije kada Babićevo obezbeđenje ili Babić zgazi nekoga na rampi, kada sin Željka Mitrovića ubije devojku, kada migranti napadnu nekoga na ulici. Znači, tužilaštvo tu ne reaguje, gledaju da ih deportuju, da završe što pre taj slučaj. A kada je neko ko se buni protiv aktualnog režima, ako oni misle da imaju neku i najmanju slamku da se uhvate, oni nas hapse, pritvaraju, a sada sa Srđanom Žunićem ovo i suviše dugo traje i došao sam ovde da podržim Srđana i da podržim sve ove ljudi koji ga podržavaju i da se vidimo, neko se dogovorimo da ova podrška bude još veća. Da ćemo se videti 18. Bože zdravlja, ja sam svima ovde, ja obećavam svima da ću ja biti 18. na ulici, znači nikakve zabrane nas neće ometi da mi održimo taj skup slobode i pozivamo sve da dođu 18. u 6 sati na Andrićev venac, a vrlo moguće da ćemo skup već krenuti par nekoliko nas od 17. uveče iz Pionirskog parka, ali o tome ćemo naknadno obavestiti javnost. Znači, pozivam sve ljude da 18. bude dan slobode. Hvala, Damir.